Pa sve se dešavalo manje od mesec dana. Znači, 5.-6. su došli sa serviseri koji su konstatovali kvar na glavi skenera, odnosno pokvaren je bio sistem za hlađenje. Mi smo već posle dobijenih profaktura od strane ugovorenih servisera prosledili zahtev Ministarstvu zdravlja. Ministarstvo zdravlja ovog puta reagovalo, što bi ja rekao, najbrže do sada, nikad brže nismo dobili, sredstva su opredeljena, sproveden je postupak javne nabavke, završen je, potpisani ugovori, skener je već, da tako kažem, skoro popravljen. Šta to znači? Sistem, rasledni sistem je regulisan, skener od prošlog ponedeljka funkcioniše i koristi se za urgentne pacijente i za sve ležeće pacijente. Trenutno čekamo da stigne još jedan deo do kraja nedelje koji treba da reši artefakt prilikom rađenja skenera, međutim taj artefakt ne ometa da završimo te osnovne potrebe koje ima i pomoka našim pacijentima. Ostajemo obavezni prema onkološkim pacijentima koji imaju zakazane konzilijume, ali u dogovori sa njima pravi se spisak onog sekunda kada bude rešen i taj artefakt, skener će početi da radi punom parom, što znači i za urgentne pacijente, i za ležeće pacijente, i za ambulantne pacijente, pri čemu će pacijenti biti pozivani po vremenu koje njima treba radi poštovanja njihovog zakazanog termina kod onkoloških konzilijuma.